Svi oni koji su postili tokom božićnog posta, prelazak na mrsnu ishranu trebao bi biti postepen. Pravilo o 5 obroka u toku dana uvek važi, a važno je da se obroci uzimaju redovno i da se pritom uzima manja količina hrane. Ishrana također treba da bude raznovrsna. Najjednostavniji primjer jelovnika jeste da uvek ujutru od 7 do 9 najkasnije bude doručak koji treba da sadrži hleb, to su ugljeni hidrati. Mi savjetujemo one obogaćene vrste hleba sa žitaricama, integralnim ili sa crnim brašnom, sa dodatkom mekinja. U svakom slučaju neko ko traži kvalitetnije vrste hleba, on treba da bira i da nađe šta mu odgovara. Količina hleba je 30 grama jedno parče. Na hleb se maže neki namaz, dodaje se nešto od belančevina u obliku salama, mesa, ribe ili nekog tako da kažemo sira i šolja mleka ili jogurta, kefira, bele kafe sa dodatkom nekog povrća. Važno je da doručak bude pojeden polako, bez žurbe i stresa. Nakon 3 sata vreme je za prvu užinu. Ovom prilikom preporučuje se neko voće, a ljudi koji obavljaju teške fizičke poslove mogu za užinu pojesti sendvič. Ručak je, da kažem, obično između 13 i 14 časova, zavisi od rada kako ko radi, treba da sadrži toplu supu ili čorbu, zatim neko varivo, opet u ograničenim količinama, znači ne treba sipati pola kilograma nečega, nego 200 grama nekog povrća, parče mesa oko 100 grama i obavezna je salata, redovna kupus salata, kiseli kupus, krastavci, već prema sezoni kako se nađe. I posle ručka ide desert, parče kolača ili neke torte. Za ljude koji boluju od dijabetesa, desert ne sme biti zaslađen šećerom, već njegovim zamenama. Sledi popodnevna užina opet u vidu voća. Na kraju, tamo negde oko 19 do 20 časova, kada se dan završava, večera treba da bude opet umerena, poput doručka, znači parče hleba, nečim namazano i dodato belančevine uz napitak, jogurt ili mleko ili nešto tako. Za osobe koje sede duže od 22 sata budne, savjetujemo još negde oko 22 sata jedno manje parče hleba i šolju mleka ili 3 keksića, recimo i tako. Suština je u svemu tome da se ni u jednoj hrani ne sme preterivati količinski ili pak u vrsti hrane, pa jesti samo jedno isto, nego sve treba kombinovati i na taj način svom organizmu uniti sve potrebne namirnice radi imuniteta, radi bolje fizičke kondicije i boljeg zdravstvenog stanja. Društvo za borbu protiv šećerne bolesti nalazi se u ulici Svetosavska broj 19. Za ljude koji žele da izbegnu gojaznost, povećane masnoće i druge zdravstvene probleme, pored širokog asortimana zdrave hrane, organizuju se i edukacije o zdravoj ishrani, kao i kursevi pravilnog kuvanja obroka. Broj telefona je 563 772.